dobrodošli u jednu emisiju koja će se, naravno, svidjeti nama velikim, ali za početak posebno deci, a vidjet ćete zašto i bolje da ne najavljujem ja, jer će se oni najaviti sami. Ja sam Pepa Prasa, a ovo je moj mlađi brat Đorđe. Đorđe, reci ovako. Praktična. Fantastična. Dinosaurska. Đorđe, slušaj dobro. Praktična. Fantastična. Dinosaurska. Mali Đorđe stalno griši. Dobro, hajde kaži ovako. Nataša, ja te volim. Nataša. Dinosaurska. Đorđe, Nataša, ja te volim. Nataša, fantastična. Leži, Đorđe, stakni se. Ja sam Jelena Đorđević-Popović, glasovna glumica Pepa. A ja sam Ana Popović, glasovna glumica Đorđe. Bravo, devojke! Ovo je moj mlađi brat Đorđe. Ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Dinosaurska. Glavom i bradom sa nama su Pepa i Đorđe. Verovali ili ne, hvala vam devojke što ste ovako pokazale kako to izgleda onako iza, a u stvari Jelena Popović-Đorđević, odnosno Pepa Prase je sa nama. I sada ćemo otkriti i da je njena ćerka ne Đorđe, nego Ana Popović. Dakle, vi ste ne samo u crtaću rodbinski vezane, već i stvarno privatno. Pa da. Jeste. Mi smo u crtanom filmu brat i sestra, u privatnom životu Majka i ćerka. Da. Da. Pa baš slatko. Pa jest. I ti kako ličiš na mamu. Hvala. Da, fali nam treća, to je moja druga ćerka Nataša Popović, tvoja imenjakinja, koja je takođe glasovna glumica, ona daje glas Kendi Maci u jednoj, boga mi, serijalnoj sezoni bila i mama prase. Ova ovde je mama prase. Ova ovde je bila Nataša Popović. Ja? Jeste, u jednoj sezoni. To niko nije primetio razliku. Pa niko, Pa nije, da, nije. Dobra transformacija glasa. Jako dobra. Jako dobra. Da. Ajmo da tamo sad dalje do kuhinje, malo ćemo za kratko da ostavimo ovde Pepu Prasu, što je duže, jer obrni okreni mi žena. U kuhinji završimo, mada i muškarci. Vidi. To je najlepše u kuhinji. Jel' tako? Ma da. I najbolje su priče, onako, malo uz kafu, uz neko kuvanje i tako. E sada, ja ću da budem iskrena, da izujem ove štikle, jer me boli noga jedna, pa ću biti u papučama, neću sad da glumim ovde kao nešto se ne vidi, a vi onako ne vidite, tako da vi zamislite da sam i dalje u štiklama. Ti nemaš, Ana, je li tako? Štikla tebi je lakše? Ne, udobnost pre svega. Ja sam morala na štikle, vas dve ste visoki. Kako se, drage dame, pre svega da vas pitam? Dobro, hvala Nataša i hvala na pozivu. Jeste li radno? Jesmo. Prilično smo radno, da. Mi razvijamo tu priču na inicijativu roditelja. Mi smo pokrenuli taj Instagram nalog ja sam pepaprase.jelena, jer su nas roditelji bukvalno na dnevnom nivou zvali da rešavamo mi, to jest ne mi, nego Pepa i Đorđe, razne neke probleme, od odlaska na nošu, skidanja pelena, što je mnogo dobro zbog kućnih financija, jel te? Tako je. Preko toga da idu u vrtić, da zavole vrtić, da jedu krompir pire, da ne znam što je bilo grašak i svašta nešto. I onda oni vas nazovu, odnosno vi njih, kako se već dogovorite? Oni nas kontaktiraju preko Instagrama i mi radimo to vrlo onako korektno, znači roditelje samo prihvatamo, oni se nama jave, mi sa njima podelimo, odnosno oni sa nama pričaju o svom detetu, šta je ono što je najinteresantnije, a što bi trebalo da zna Pepa da bi se dete obradovalo, odnosno Pepa i Đorđe. Pepa i Đorđe, da. Pa to može biti samo iznenađenje radi iznenađenja, ali može biti i kao neki problemčić koji vi onda rešite zajedno. Može biti edukativnog karaktera, možemo mi nešto od njih da naučimo ili oni od nas, možemo da rešimo te problemčiće, idi na nošu, baci cuclu i tako dalje, a prosto možemo i da iznenadimo dete za rođendan ili bilo koji drugi praznik. Da, kako deca reaguje kada čuju Pepu preko telefona, pravu Pepu i Đorđa? To je neopisiva sreća. Imali smo par situacija gde deca ne veruju, trče po kući kao zove me Pepa, zove me Đorđe i trče ovako, ne veruju da se to desilo. Pa evo, zamislite i sami, da vas pozove Tom i Jerry, a to, ko smo se gledali kao. Pa vidim, Brad Pitt da ne pozove, pa što bi bilo to? Pa Richard Gere, jel da? Da.
Ali dobro, kad si bila mala. Ne, apsolutno. To je stvarno je događaj. Jeste događaj. Imali smo jednu situaciju koja je vrlo interesantna. Zvala nas jedna mama i kaže ovako, moje dete, kaže, imam problem. Dobro, koji problem imate? Neće da jede krompir pire. Ja se mislim, Bože, ženo, je to stvarno tako strašno? Mislim, rekla, naravno, žena. Kažem, dobro, nema problema, mi se sve dogovorimo i sad oni snimaju za svoj kućni video to i ako hoće da nam pošalju, mi tražimo odobrenje da bismo objavili na našim mrežama. U svakom slučaju, mi dobijamo sad materijal i tek tad vidimo kako je mama reagovala. Jer mi smo njega pitali da li ti, Stefane, voliš da jedeš pire krompir, on se učutao. A mama sad bije svoju bitku. Pa reci Pepi i Džordžu, budi iskren, budi iskren. I onda on onako snužda, ne. I nas dve, bljak, bravo, nemoj nikad da jedeš pire krompir. A mama odjednom vidiš u snimku, šoku, želimo se tako dogovorili. Međutim, ja kažem, ali zato jedi krompir pire. I onda ne da pire krompir, ali pire krompir. I on se složi, on kaže, važi, ješću. Stvarno nas mama zove posle dana, kaže, Jelena, da vam kažem, on stvarno jede krompir pire. Rekao, nikada to jelo više nemojte nazvati pire krompir. Pa vi ste sjajne. Vi ste pomešale malo psihologiju. Došli, sam crtan je inače takav. Ima puno tih edukativnih stvari na koje na vrlo pametan način priđu stvari deci. Jeste, taj crtan je radio veliki broj i psihologa i pedagoga i andragoga i sociologa i što se dizajna tiče i što se samog scenarija tiče. Mi smo to zadržali, mi smo tu da branimo taj crtani film, to da kažem naš. Tako da mi od toga ne odstupamo. A poenta je u tome što se bavi pre svega porodicom, kao što si ova praktična žena bavi porodicom i hvala, molim sad aplauz za tu porodicu, za mene. Svaka čast Nataša i vašoj ekipi. Tako da sve to držimo toga. Retko koji crtani film se na ovakav način bavi. Istina. I poenta u tome da se pojmovi usvajaju, znači ponavljanjem usvajaju. Tako da deca stvarno obogate rečnik. Ani meni i Nataši je velika, i celoj ekipi koja je to radila, velika satisfakcija zato što je Pepa proglašena, srpska Pepa, za najbolju posle engleskog originala. Da. I neretko je kako se zove, defektolozi i logopedi najpre preporučuju roditeljima kao sredstvo za primenu pri korekciji govora kod dece. Bravo, bravo, ženske. Zbog dobre dikcije, da. Ponosni smo na vas. Sad, Jelena, ti si inače poznata po tome, isto si novinar i voditelj, a pritom si završila likovnu umetnost, dizajn, pa si oslikavala, pokazala sam im prošle puti one divne cipele kako slikavaš, dakle, svestrana si, potpuno umetnica, a ti si pak krenula stopama mame na jedan način, ali na drugi način potpuno drugi. Šta si sve radila? Ovdje si sa sestrom? Ovdje smo sa sestrom, jeste, ovo je Nataša Popović, Candy Maca. Da, Candy Maca. U svakom slučaju, ja studiram DIF. Da. Trenirala sam ritmičku gimnastiku 15 godina, tu sam bila vrlo uspešna u tome. Čuvam sam da si neke medalje razno osvojila. Jeste, i državna prvenstva, i međunarodna, i tako dalje. Sticam okolnosti, došlo je do trenutka da se ja dvomim da li ću da upišem DIF ili ću da idem na glumu, pošto me svi glumci iz studija bodre da upišem glumu, da sam jako talentivna i tako dalje, ali ja sam išla sigurnim putem, kao ritmička gimnastika, 15 godina sam u tome, idem na DIF, tako da završavam DIF uskoro, a glasovna gluma je ostala onako za moju dušu da se bavim, evo već sam 17 godina u glasovnoj glumi. Vidi, nikad ne znaš gde te put na kraju navede. Ti si mogla 100 puta izabrati DIF, ali ko zna, možda će tebe na kraju ipak izabrati gluma. Možda, ja sam otvorena za prilike. Neka scena sigurno. Scena sigurno. Pa i vidi se, znaš, odmah je svaje pa scenična. Zvali su nju u Sankt Petersburg da polaže tamo. Jedna naša Amela Vučenović, profesorka, je pre 3 godine, čini mi se, baš pred koronu primala klasu i zvala je, međutim, krenule su pripreme sve i onda je ona ipak... Krenule su pripreme, čak sam i dobila stipendiju da odem i sve je bilo rešeno. I onda kao korona. I onda sam se zapitala, dobro, što sad Rusija? Zašto sad idem tamo na glumu? Već sam na DIF-u, 3. godina, bolje da završim ovo ovdje i tako dalje. Onda se sve to nekako izjelovilo i evo mene ovdje kod tebe. Eto, inače je bila u Rusiji. Neka ti. Spasiba što si ovdje. Molim lepo. Hajde da krenemo sada sa ovim kolačem koji je vrlo jednostavan i svidjet će se svima zato što se lako pravi, a vrlo ukusno i lepo. Ovaj kolač se zove paša lokum i došlo je vreme da ćerke uče majke kako se kolač pravi. Izvoli Ana Popović. Jeste, obratite pažnju, naročito majke obratite pažnju. Ovako, u šerpicu dodajemo 600 ml mleka. 600 ml mleka, ja ću samo da ti uključim. Jeste, da, molim te. Zatim dodajemo 6 kašika šećera. Meni samo treba jedna kašičica. Eto, tu ti je. 6 kašika šećera. 1... To ti je odmereno već. Aha, sve da su nam. Samo kokni. Odlično.
Hvala što ste nam pripremili ovaj naš recept. Ja se uvek kod kuće sa ovim malo borim, merim. Ja ću da ti pomognem. Dušo, mamina. I dodajem jedan vanilin šećer. Jedan vanil šećer. Bože, kako veliku decu imaš, prosto mi je neverovatno. I Nataša, tvoji će tako lako i brzo da odrastu. Znam. Ali je lepo kad se ovako, kad porastu, pa se ovako nađeš u nekom poslu zajedno. Divno. Tako da će to biti. Baš lepo. Kad roditelji rade sa svojim decom, neću da se stvarno hvalim, moj suprug pokojni i ja smo mnogo radili sa njima. Nijedan trenutak nam nije žao što se nismo više posvetili sebi nego njima, ali kad odrastu to dođe i da se vidi rezultat i tako da... Istina. Kad napune 20, onda mirne duše možeš da kažeš izvolite, deco sad vi. Dok... Hvala. Sad ovako, mogu ja sad malo... Naravno, ajde, reci ti da ovdje ima učini... Evo ovako, dok se to tamo krčka, ovdje su već pripremljena 2 pudinga od čokolade. Njima se pridružuju 2 kašike kakaoa ili kakaa. Nataša, kako se kaže? Kakaoa, kažu da je pravilo. Zvuči rogopatno, ali... Nije loše ovako ga malo sjediniti ove bojice i onda se tome doda 200 ml mleka. Sada, ovaj puding se lako smućka i sjedini. Međutim, ovaj kakao hoće malo da pravi problem i da možda napravi grudvice, pa vas zato molim da kada mešate budete uporni ovako. Jeste, da se to sve lepo sjedini i bude ona fina tekstura. Evo. Kako bi Pepa Prase rekla to? Tata Prase, moraš dobro da mešaš puding. Evo ovako. Bravo, ali Tata Prase. Bravo, bravo. A kad bi se naljutilo, rekao bi... Tata Prase, ovo neće da se sjedi. I onda George počne da plače. Evo ti, pomuti ti. Hvala ti, Pepa, čekaj, ovdje mi kaže... Muti. Malo su se zbunile Pepa i George. Joj, evo, našla sam je, sve je okej. Jelena, ovdje iza si dobila zlatnu značku. Ja vidi, jesam. Evo samo da kažemo, Nataša, izvini, kad se ovde prokuva, sad ide dalje. Ana, ja ću tebi da kažem što je. Da, ja sam dobila nacionalnu nagradu Zlatna značka i stvarno sam izuzetno ponosna što sam to dobila. Dobila sam je na inicijativu pre svega srpske dijaspore u Africi. Sad smo prošli popričali šta si radila. Da, o tome da ja sam im malo pomogla da se ubrza proces svrstavanja srpskog jezika u zvanični obrazovni sistem. Uradila 7 emisija iz Afrike, ekskluzivne materijale o našim ljudima odande. Dakle, oni su to inicirali u saradnji sa evropskom i prekookeanskom dijasporom, što mi je mnogo drago, što sa pojedincima, što sa zajednicama i praktično poslali to na neki test. Ljudi iz komisije su utvrdili da bi eto trebalo da bude i to nagrađeno i to mi je mnogo drago. Sigurno i treba da ti bude drago i hvala ti inače, jer sada ljudi mogu da uče tamo srpski jezik u školama. Da, pre svega su oni zaslužni, eto mi smo im odavde malo pomogli, ali to je velika stvar. Kako nije velika stvar? Tamo negde, ali stvarno daleko. Tamo daleko, tako je. Dobro, pričamo dalje šta radimo? Pričamo. Dobro, znači ovako, ja ovde sad mešam celu ovu smesu i to čekamo malo da se zgusne i da to bude fina tekstura. Kada se to zgusne, ja ću da skinem ovo sa vatrice, što bi se reklo, i da stavim crnu čokoladu i 100 grama crne čokolade i 30 grama margarina. Ali to prvo mora da se zgusne. Umeša. Ovo će biti baš jako čokolad, jer ste vi u čokoladni puding dodali i kakao prah i sada još dodatno čokoladu. Jeste, ali banana će tu nekako da napravi fin balans. Ne, ja se ne želim, samo konstatujem. Što više čokolade. Ako nije od početka s nama, znači paša lokum sa bananama. Tako je. Jelena, ja čuh da ti jako dobro imitiraš i to su ljudi već ponegde i videli i da si sjajna u tome. Pa da ti iskoristimo malo. Nisam odavno, sad si me dovela pre svršačina, ali ja ću se, survivor, ajde može. Pa nisam htjela da kažemo napred, da je bilo, jo, nemoj, ali znamo da je odlična u tome, tako da moramo da te iskoristimo. Dobro, nekoga, koga? Koga ti želiš, evo ja ti prepuštam. Znam da je to bila... Ana, koga ja želim? Pa ne znam, Jelena, hajde. Ajde, recimo, Maju Nikolić, nisam odavno, ajde da probam, može? Hajde. Maju Nikolić. Pa Maja Nikolić, pa šta ću sad, čekaj, to mi probam. Ja, ovo mi je gotovo još malo, ajde prže, Majo. Odlazi, samo ne laži više, odlazi, na poljuli u kiše, obriši, i tako da. Odlično si! Ti si stvarno neverovatna. Nisam znala da si baš na sve strane tako talentovana. Znaš što, to su nekad malo kokice u glavi, znaš. A to su i geni. Realno, ima malo i gena. Jer znaš li ti da imitiraš kad smo kod toga? Znam mamu. Znaš mamu? A pa kad ste iste. Šalim se, imitirala sam neke profesore na fakultetu. A, dobro. Pa mogu njih, ajde. Može? Može.
Profesor čega? Sad ću da... A ja ću da mutim. Možda gleda. Ajde. Profesorku Lidiju Uskovljević. Idi tamo, moraju da te vide. To je profesorka Lidija je... To je profesorka ritmičke gimnastike na mom fakultetu, jedna divna ženica. I ona nama kako na praktičnoj nastavi objašnjava kako mi ritmičku gimnastiku da radimo i tako dalje. Pošto je to moj matični sport, ja se tu nekako lepo snalazim, a muškarci i ne baš. Pa ona nama svima tamo kaže, nemojte da mi pravite neke kućice, neke kroviće, već lepo odručite, hop, noga gore i noga do noge. Tako ona kaže. Ona će se sigurno prepoznati. Jesi ti položila tu ritmičku gimnastiku? Naravno da jesam. Pa sad možeš da imitiraš to. Pa osvojila neke nagrade, bila je prvakinja, je li tako? Jeste. Dobro. Ovako, dodajemo 100 grama crne čokolade. 100 grama crne čokolade. Jeste. I dodajemo 30 grama margarina. I to sve i dalje mešamo. Jeste. Daj ti se Ani da meša, tako? A tebi još moram da iskoristim. Naprimjer, čula sam da je Zvorinku jako dobro, Milošević. Ja sam našla ovde, ja sam se pripremila, vidiš? Čekaj, gde mi je ovo? Pustit ću ti podlogu samo. Čekaj samo da im gde. Ovako, možeš tamo, ajde. Molim vas jedan aplauz, ja nisam dugo imitirala. A inače i Zvorinku obožavam i znamo se, tako da... I mi je volimo da znaš, da, i Bilana. Evo. Hej, svi na noge i zaigrajmo staru vajnu opša i jaraša. Hej, svi na noge i zaigrajmo staru vajnu opša i jaraša. Pa ti treba da ideš. Šteta što nema sada ovog, tvoje lice zvuči poznato, ti treba tamo da ideš, ti bi pobedila. Da, trebalo je, pa nisam nešto. A trebalo je? Trebalo je, ja sam se prijavila nešto na vreme. U stvari, Marija Mihajlović, ona mene čula i kaže, pa što ti ne ideš? Ja sam da mislila, tu moraš da budeš top profesionalni pevač da bi se pojavio tamo i pogrešila sam. Tako da, eto, produkcija... Ako bude ponovo, da. Ako bude ponovo, ja sam tu. Ti si pobednik, mislim, kraj tebe neće hteti niko drugi da se prijavi. A znaš neku voditeljku možda da imitiraš? Voditeljku? Spikerku? Joj, ne mogu sad u trenutku da se setim. Političara? Političarku? Aha, pa znam. Znaš? Stvarno? Ajde, pogađamo koja znam premijerku. Ajde. Pa čekaj, kako bih mogla da implementiram to ovde? Ja sam Ana Brnabić. Nataša, ja ću pokušati da ovde napravim jedan dobar kolač koji će se vama dopasti. To u redu, mislim. Je li u redu? Više nego u redu. Kako menjaš glas, jajna si. Da. Ovo je odlično. Jel ti je bila premijerka? Pa nije, upravo jeste, upravo mi je bila, nisam je znala, da. Ali vidiš, dobra ti ideja. Da, genijalno, stvarno si svestrana. Nisam imala pojma da baš toliko barataš jezikom i glasom. Da, baš je transformacija ozbiljna. Transformacija su čudo, jeste. Šta bi ti u inostranstvu negde uradila? Ja ti stojim na raspolaganju, možemo da radimo zajedno. Vrlo rado, pazi. Ti možeš da radiš šta god hoćeš. Od zabavnih, političkih, informativnih, kako god hoćeš emisije. Stvarno si svestrana. A Boga mi čerka te nasledila. Izvini, Ana, za postavljanje smo... Boga mi, ja sam ovde sve lepo ovo sjedinila. Da nastavimo sa receptom, može. Tako je. Za to vreme, znači 150 grama mlevenog keksa, evo ga, pospete po plehu. Po ovom plehu. Ajde, čeri, majkina, kaži dalje šta ide. Mislim, to treba da bude ravnomjerno. Sad ću to lepo da razvrstam. Nego umorila sam se, nale bre, ti mene, te imitiraj, te pevaj, te skači, te puvaj. Jesam, stvarno sad si sve dala. Ali dobro. Samo zvezdu još nisi radila ovde. To Ana radi, to će Ana se. Ne mogu, nemoj ga sam. Meni ne treba 2 puta reći. Pa čekaj, ako si 15 godina... Pa mogu, ali bojim se da mi ne ispadne sve ovo što ima. Onda na kraju ćemo to da skinut ćemo ti to, pa onda... Može, ajde, može, dogovoramo. Ajde, evo čak, je li ovo, Nataša, dobro? Šta ti misliš? Ja mislim da je to perfektno. Dobro, dakle ovako, stavili smo ovaj mleveni keks, ponavljam, 150 grama. Jelena, svaka ti čast, to si odlično uradila. Sad izvolite šerpicu, pa lepo u smesu po plehu ovako. Dakle ovako, vodite računa da ovaj se keks dole mleveni ne bi razmrdao pa utekao. Znači ovo morate ovako lepo da... jesam li ga bašanči? Ovo si trebalo ti. Dobro, nisi loša, ajde. Nastavi. Imam tremu. Može jedan aplauz. Dobra si. Inače, ovaj paše
Nataša, lokum, to je Anina specijalnost. Ja sam se sad ovde samo ubacila ovako i stvarno imam tremu. Mogu ti reći da se vidi da si se samo ubacila, ali nema veze. Al te podržava. Sime, to nije lepo. Ako treba da se izvadi ostatak. Evo ga, da sve lepo. Čekaj, stani, ovde ćemo. Evo ga. Slobodno vi aplaudirajte, znate, ovaj puding traje. Evo ovde sada. Što bi bilo zgodno kad bi ti neko kod kuće tako stalo aplauz dok kuvaš, dok spremaš. Majke mi vidi ovo nikako da stiže ovaj puding. Super si ga ukuvala, Antice. Pa jesam. Je li dobro to? Dobro, sad ćemo ovo malo. Ovo ide na pranje. Ko pere kod vas? Mašina, hvala joj do neba. Češ ti ovo da poravnaš? Ajde. Može. Evo ja ću ovo ovako malo. Dino, kako ti meni imitiraš? Kad si rekla da mi imitiraš, nećeš... Nećemo ovde sad. Što? Ajde. Ona i Nataša, to je iz kućnog izdanja. Pa šta ako iz kućnog izdanja? Ovo je praktična žena, vidiš da smo kao kod kuće. Kao kod kuće, dobro, ovo stvarno radila kad smo bile male, ne radi. Ne, sad sam se zagrala. Što ti izblamira? Pa, tražila si. Pa dobro, ajde nešto budi suptilno. Ne, to što si htjela. Ne, Nataša me podržava. Tako je, podržavam. Kao kaza kad dođe kuće, šalim se. Ovako, znači kada smo Nataša i ja bile male, delile smo sobu i naravno uveče šta radimo, pričamo, smejemo se i tako dalje. A gospođa Jelena želi da spava, da odmori svoje telo, za sutra ima snimanje i tako dalje. I onda samo čujete papuček iz njene sobe. Pokaži, daj mi malo, pokaži to. Aj sad kad si već krenula, neki imaju kompletnu sliku, znači ovako brzo hoda po kući, papuče vuče po kući i onda lepo dođe u našu sobu, Nataša i ja se tad utišamo i ona kaže ti, one zid, neću da vas čujem. Izađe napolje i opet papučicama se odvuče do svoje sobe, ali mi se tada bukvalno nam stane dah, jer ona to mnogo oštro, ublažila, te vidiš, nije htjela do kraja. Jesi ti stroga, Mati? Pa kako se uzme? Jedne sekunde sam jako stroga, druge sekunde kao da to nisam ja, kao podvojna ličnost. A meni je jedan psiholog rekao da je jako važno i da to treba da razlikuju roditelji, da nije važno biti strog, nego je važno biti dosledan, a da to jedno i drugo, znači to nije isto. I to si potpuno u pravu. Hvataju krivinu na prvoj tvojoj nedoslednosti, odmah. Tako je. A ima još nešto što mi je rekla jedna rođaka moja. Rekla ovako, kad hoćeš nešto s detetom, znači samo ovako uđeš u sobu i oni kažeš, slušaj me, opomenuo sam te, upozorio sam ti i tako dalje, već šta bi prethodilo. Sad ovako, to će da bude tako i tako. I istog sekunda se okreneš i izađeš iz sobe. Bez ubeđivanja. Ne, zato što su oni opasni. Jako, da. Oni te uhvate na pogled na nešto i ti se klimiš i onda kreće diskusija. Tako da... Jeste, potpuno si u pravu. Ti da gledaš ovaj zid, ti da gledaš ovaj zid. Da znam ću to da primenim, nego će moji početi da se smeju odmah. Ovo će nam posle možda... Ali doslednost je stvarno vrlo važna. Jeste važna. Ja radim inače sa decom, držim treninge i stvarno sam po pitanju dece i edukacije dece, vrlo sam dosledna i nekako... A šta radiš sa njima? Fizičke? Samo da vam kažem nešto. Ovo će ići da se hladi, izvinjavam. Dobro, samo ti hladi. U svakom slučaju, znači, sa decom radim treninge. Treninge, sportske. Sportske treninge, školica sporta, poligoni, razvijanje koordinacije, motorike i tako dalje. I onda je vrlo bitno da svakom detetu priđete na poseban način, jer je svako dete za sebe i da nađete zajednički jezik sa detetom, da nema kažnjavanja, da nema vike dreke, nego ako želite nekom detetu malom da kažete, vi se onda čučnete i spustite se na njegov nivo i onda mu sve lepo objasnite. Jer ovako sa visine, kad vi tu nešto pričate, on vas ne konstatuje, ama uopšte i ne vidi i tako dalje. Tako da je vrlo važan pristup kada su deca u pitanju. Ja sam kod toga vrlo onako stroga i kad vidim da neko ne radi dobro s decom, ja to odmah reagujem zato što je to moja profesija. Sad ja na mene asocirala kad kaže da tako radi sa decom, upravo i mi ne ulazimo u kostime, kao što si videla Pepa i Đorđa, ni slučajno. Ti kostimi su gabaritni, deca vas gledaju ovako i oni nekad budu i preplašene. Istina. Mi držimo ovoga i sad ove predstave koje radimo personalizovane za rođendane i po hotelima i ovako onako zavisi. I sve su i namenski. Mi nekad neke stvari rešavamo. Naprimjer, u jednom hotelu je bio problem, imali su zauzeće, odnosno veliku frekvenciju na wellness od 4 recimo do 6. Taj termin je trebalo spasiti, povući decu da bi gosti koji dolaze bez dece ipak mogli da odmore i da koriste. Da ne bude dreka i vika na bazenima i tamo. Da, i onda smo mi jedan deo, odnosno svu decu i jedan deo roditelja povukli upravo u termin koji se zvao, znači, poligon vežbajte sa Anom, tražimo Pepu i Đorđa, a nakon toga predstava Pepa i Đorđ priča o suncu i onda smo tu na toj predstavi na kraju našli Pepu i Đorđa i tako. Tako da to što radimo je sve nekako... Vi ste upotrebljive za razne stvari. Jeste.
Jeste kao iz ovaj kolač. Vrlo ste praktične. Znači, sad Treba je vas to klonirati. ohlađeno, jel? Evo. Jeste. Izvolite, to je ta podlogica. Na to ide 200 ml slatke pavlake. Slatke pavlake. Dakle, ili šlag ili kisela pavlaka, ovo je slatka pavlaka, ko što volim. 200 ml. Razvučete ovako isto da bude ujednačeno. Sad se vi pitate kako će to na kraju da bude rolat, pa vidjet ćete. Polako, samo strpljenje. Ančice, možeš ti sine, očistiš ove banane? Da, mogu. Pepa! Đorđe, požuri! Evo, sad ću, dinozaurske! Ali kako se slatko smeješ. Ako grokće tamo? Grokće master. A, master grokće. U crtanom filmu grokću iz snimka, a mi kad smo ovde moramo da grokće. Same. Sad nećemo, da. Dakle, banana se deli na... A ne, prvo moramo da isječemo. Dobro, da, ti seckaj to, ja ću ovo. Znači, isječeš ovako na pola, pa na još pola. Znači, ovako idemo pola. Dobro. Pa idemo pola. Jeste. Pa ovde ovako. Pa onda idemo ovako, svaku ovu četvrtinu još na pola. I tako ste dobili 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ovako. to ćeš sada ti. Jaj, najbolji mi je Vesa, on se najviše obraduje kad vas čuje. Ti si kao dete. Oduševio se. Banana se stavlja na ovaj... Ne treba mi spatulica. Mogu ja ovu ovdje? Možeš. Što god hoćeš. Ajde da probamo ovo. Hoćeš neku manju ako ti treba? Pa i probamo ovom. Vidjet ćemo. Da vidim šta bi mogla još da iskoristiš. Dakle, ovako, znači stavili smo bananu na početak ovog parčeta, da. Evo, izabrala sam ovu. Ja uvek težim putem, ali nema veze. Keks ispod će pomoći da se lakše odvoji od pleha. I sad se umotavate ovako kao neku. Čekaj, tanjirić onda. Stani. Tako je. Sviđa mi se ovo. Stvarno je lepo, vrlo je lepo. Samo smo rekli na početku, ko hoće da vas nađe, može na Instagram profilu, je li tako? Instagram nalog ja sam pepaprase.jelena i na Facebooku ja sam Pepa Prase. To, tako. Tu smo. Tu ste. Tako je. Kašičice, Jelena. Pošto ćera tvoja sve pravi... Ja ovdje spremam, vi se sladite. Ali tačno, ko sam snima reklame? To sam isto čula, reklame i vizualno i glasovno. Ti? Jeste. I Nataš. I Nataš, obe. Da je Nataša više radijske, a ja i vizualno. Možeš ovo da zamočiš. Može, okej, hvala ti. Pa ćemo posle da iznesemo ono što smo napravile kod kuće. Evo ga. I ovo sad ovako lagano, strpljivo motamo skroz do kraja. Izvoli, prva za tebe. Ako ja prođem. I treba mi tanjirić. Druga. Aha, ajde, nema veze, ja ću. Hoćeš ja? Neka. Druga za mene, treća za tebe, četvrta za mene. Mama drži plek. Mama drži plek. Ovo nisam baš lijepo smotala, ali nema veze. Odlično, sad ću ja da je domotam, evo je. Ajde. Opa. Bravo. Odlično. Dobro. I tako do kraja vi to sve lepo. Nećeš sebi? Izvoli, obriši. Idi do frižidera. U stvari što neću kad je lepo. Imamo tamo spremne. Obriši ručno. Čekaj da bacimo. Pa i ovo su spremne. Vidi se lepo unutra kada ovako malo skinete pa pojedete prvi deo. Pa vam je onda ovde banana unutra. Molim. Evo ti ovo za pokazivanje. Živeli? Živeli. No imamo koliko hoćeš. Za pokazivanje? Bravo. Evo ga. I to bi trebalo na kraju da izgleda ovako. Uzmi se, čekaj, evo, spusti od dole. Evo, mogu ja ovdje da stavim da se to lepo slika. Pa sad nama si dala ove... Pa neka, ovo je za mene. Lepe su sve. Evo, izvolite. Ja, što je lepo ovo. Da probate. Daj neku viljušku još. Evo i viljušku, oma rešavaju žene sve. Daj mi još neki tanjirić. Još tanjiriće. Može i ovi što. Može, sve. Sad ne smiješ da kažeš da nije dobro. Šalim se, je li dobro? Ko voli velike, ko voli male tanjire? Da im dam sve ovako, da se poslužite. Izvolite, gospođo, prijatno. U ovaj ste stavili malo cimeta. Da, vidim. Eto, drage moje dame, sa vama čovek može danima i mislim da u vašem društvu uvek svima zabavno nekako i zanimljivo. Pa baš ti bilo? Jako, da. Je li vama bilo kao neke super drugarice? Kad si neraspoložen, samo vas pozoveš i obe se raspoložiš. Pa eto, hvala mnogo. Kako je lepo?
puna usta, vidim da je Pa lepo. eto, zato mi nismo mogli da pričamo. Evo, tako da ne može da se priča kad se jede. Ne može. Ne. Jelena Popović-Đorđević i Ana Đorđević, odnosno Pepa Prase i... Ana je Popović. Popović. Pepa i Đorđe, ajde da sam... I Pepa i Đorđe. Hvala, Nataša. Hvala.